Vremena se menjaju, zahtevi su različiti. Radio se prilagođava. Još je brži, još je zabavniji, na licu mesta je uvek kada treba. Tako je. Radio je uvek bio najbrži mediji i sada to pokazuje. Dakle, mi možemo za tili čas da zaustavimo program, da uđemo u program, da kažemo sve što treba. Mi smo tu kad su sve katastrofe bile. Često ljudi kažu radio je medij katastrofe. Pa da, ljudi kada je katastrofa izađu naravno sa svojim tranzistorima, sa baterijama, čak i u situacijama gde nema mogućnosti za strujom i sličnim stvarima. Dakle, radio dopire sva mesta i to se pokazalo mnogo puta, pogotovo sećam se kad su bile i poplave, a evo sada i u vreme pandemije. I samo moram to da kažem, naš rad je jedna velika porodica. Mi smo krenuli zajedno, tu smo se upoznali, tu smo počeli na neki način da pričamo jednu zajedničku priču i da brinemo jedni o drugima. Da, RAB je veliki ponos i moj i svih nas koji smo osnovali RAB Srbije, među kojima si i ti, tih naših zlatnih 30, a sad je 157 radio stanica u RAB-u Srbije i naših radio dana gde se dva puta godišnje vidimo, znači već 25 radio dana je iza nas. Mnogo i interesantnih obuka, mnogo zanimljivih stvari koje smo naučili, ljudi iz sveta koje smo ugostili ovde, mi koji smo išli na svetske i evropske radio dane. Dakle, RAB Srbije je učinio jako mnogo za radio industriju Srbije i zaista je nemerljivo koliko su radio stanice bile i gde su bile pre 11-12 godina, a gde su sada, uz naravno najbolju priču RAB-a Srbije. A ta priča je zajedno. Znači, svi zajedno možemo mnogo i naša snaga je zapravo u tome što mi jedne druge ne gledamo kao konkurenciju, već gledamo kao zajednicu gde pomažemo svi jedni drugima. Tako da je RAB Srbija veliki ponos. Maja, srećan nam dan. Sve najbolje te želim. Hvala, srećan svetski dan radija svima. Tebi, Nešo, velikom entuzijasti i vlasniku radio stanice u Pirotu i nekome ko je mnogo uradio za radio, i srećno svim našim slušalcima, jer strašno je važna ta ljubav slušalaca prema radiju. Bez toga radiju ne bi bilo ovako dobro kao što je sada. Naslov jednog teksta o meni bio je Radio ljubavi moja. Evo tako ću završiti. Maja, pozdrav. Ako treba. Hvala puno, radija ljubavi i moja i naša. Tako hvala je. Živeli. Hvala.